Radionice robotike i programiranja koje se zasnivaju na tome da deca od Lego kockica prave robote. To je onaj klasični Lego sa kojim smo se svi mi igrali, ali on uz to ima i motore, senzore, mikrokontroleri, sve što je neophodno da jedan robot funkcioniše. Deca, znači, kroz igru oni usvajaju te osnovne koncepte robotike, tu je mehanika, fizika, i programiranja, jer je neophodno da isprogramiramo našeg robota da oživi. Sve u svemu, na kraju kada oni naprave tog robota i kada ta njihova kreacija oživi, to je jedan trenutak neverovatne sreće i tu negde oni počinju da se zaljubljuju u nauku, u robotiku, uopšte tehničke te nauke, što je negde nama cilj. Znači, oni imaju taj moment kreativnosti, trenutke kada oni treba da izmaštaju neko rešenje, kada treba da konsultuju nauku, tehniku, kako će sve to da funkcioniše da na pravi način povežu zupčanike, motor i slično. I matematiku, naravno, da sve to bude u skladu sa zakonima tim nauke i na kraju da ga isprogramiraju da to sve funkcioniše kao jedna celina. Tako da je sve to, kao što ste vi rekli, uključeno u svaki naš čas. Imao sam uputstva, koristio sam motore, gumice i točkove i onda sam pratio uputstva, napravio i programirao na računaru i onda je krenuo da ide ovako. Da radimo sa robotima, da im damo zvukove. Kako se prave roboti? Tako što gledaš na laptopu, ali neko mora da menja slike i da sastavlja, a neko dodaje delove. Programirao sam robota i još par robota koje sam na prethodnom času radio. I evo to ovako izgleda kada programiraš. I onda klikneš ovo da bi skrenuo. A šta je prva ikonica? Prva je brzina, a drugo je smer i treće je vrijeme. I onda staviš X i onda krene sve onda sve ide samo na drugu stranu. Uključimo, možemo na laptopu, pošto ovo ima gore dugmenče, to je povezano sa laptopom. Naše iskustvo je da deca dosta toga znaju. Ono kad kažu današnja deca sve znaju, valjda im je sve to negde i dostupno, ranije nego što je nama bilo, na primjer, i oni dosta znaju. Ali opet na ovim radionicama dosta toga novog nauče i nauče da se, da kažem to, nama je poenta svrsishodna igra. Oni se igraju, kroz to i mi serviramo onako u prolazu negde sve te osnovne neke zakone i principe i oni ih prihvataju i razumeju što je najbitnije, jer to kroz neki praktičan način, kroz praktičnu igru vide kako funkcioniše, da im to zauvek ostaje. To ne mogu da zaborave. Naše radionice su generalno bile za decu od 5 godina. Onda su roditelji se pojavili sa svojim zahtjevima, mogu li ja svoje dete od 4 ili 3 godine da upišem. I mi smo negdje izašli u susret tim zahtjevima, čisto da vidimo i sami da li je to moguće. Tako da sada naše radionice mogu pohađati deca od 3. godine i iskustvo je da to jako uspešno na kraju bude i da oni mogu da isprate. Naravno, dete od 3 godine kada će mu traje ta koncentracija i fokus, ali na ovim radionicama baš na tome radimo. Oni posle 5 radionica imaju mnogo bolju koncentraciju nego na prvoj. Znači, nije samo mehanika, fizika, nije samo programiranje, oni na ovim, pričam za najmlađe, na ovim radionicama razvijaju emocionalnu inteligenciju, komunikaciju, usvajaju neke reči koje im nisu poznate i koje ne bi inače koristili. Uče se timskom radu i sarađivanju, da treba da prepuste neku kockicu i da pomognu, da druga
bar nađe nešto, jer na kraju im svaki projekat zavisi od tog timskog rada. Generalno je mnogo manji broj devojčica. Ja sam negde počela s cijelom pričom sa idejom da što više devojčica se uključi u to. Imali smo razne akcije da jednostavno motivišemo devojčice, ali mislim da problem nisu devojčice, već roditelji. I negde kod nas još uvek neko mišljenje da to nije za devojčice, da nauka generalno nije za devojčice, što je negde jako pogrešno, svi smo toga svesni, ali eto, mi se trudimo da ih motivišemo. Sad opet je na roditeljima na kraju ta odluka da im dozvole da pokušaju, jer će se sigurno iznenaditi prijatno. Najstarija deca se već takmiče par godina. Od ove godine će biti takmičenje i za decu od 4 do 6 i od 6 do 10 godina. I oni na tim takmičenjima negde treba da na kraju vidimo šta su oni sve to naučili i na koji način su usvojili sva ta znanja. Treba da reše neki realan problem koji postoji u svetu i da iskoriste svoju kreativnost i maštu i na kraju timski rad da što bolje rešenje naprave. Tako da je za njih to takmičenje jedan izazov više i zbog toga još sa većom željom posećuju radionice i učestvuju u radu. Praviš robote, jako su super i onda je bilo super i onda sam pitao mamu kuko je da me upiše i sad me upisala i sad mi je dobro. Napravili smo gorilu, satelit, puše, vetrenjaču. To ćemo stavljati ovde. Ovdje ćemo da stavimo plavu, ovdje ćemo da stavimo ljubičast. Sad pustimo i on će da ide pravo 5 minuta ili sekundi i onda je ovdje zasvetleo i krenuo je unazad 5 sekundi. Ne, 9 sekundi. I ponovo je krenuo naprijed ili se stavio za ispočetka da sve ode ponovo. Mi smo drugari pa sve vežbe radimo zajedno.